zdravlja u Vrbasu prvi put dobio je akreditaciju na maksimalan period. To unapređivanje poslovanja zahtevalo je dosta prilagođavanja, ali i obavezuje ustanovu da zadrži kvalitet rada. Aleksandra Dejanović, koja nam se uživo javlja iz Vrbasa, donosi nam detalje. Aleksandra, koliko je ta potvrda značajna za rad službi Doma zdravlja? A ovaj sertifikat ocenjuje rad ustanove kroz četiri važne kategorije. To su pre svega standard u vezi sa lečenjem i pruženjem usluga pacijentima, zatim standard u vezi sa kliničkom podrškom, standard u vezi sa radom pratećih službi i standard koji se odnosi na rukovođenje i upravljanje ustanovom. Svi ovi elementi dobili su pozitivnu ocenu od strane Agencije za akreditaciju zdravstvenih ustanova Republike Srbije, a detalje zna moj gost, direktor Doma zdravlja u Vrbasu, dr. Goran Đurović. Evo, gospodine Đuroviću, najpre da vas pitamo šta za vas i za vašu ustanovu znači ovaj sertifikat, čega je on potvrda? Taj sertifikat je za nas privilegija i istovremeno ocena kvaliteta našeg rada, a osim toga je i obaveza koja nas obavezuje da stalno unapređujemo kvalitet svoga rada, da usvajamo nove procedure, nove medicinske tehnologije, odnosno da budemo stalno u koraku sa principima dobre medicinske prakse. Upravo to sam htela da vas pitam, kada je u pitanju čitav taj proces koji znamo da je dugo trajao dobijanja akreditacije, kako je to izgledalo i šta je sve trebalo da bude, da kažem, zanovljeno ili promenjeno u odnosu na onaj raniji period? Tako, trebalo je puno toga uraditi. U principu, prvi korak je bio da smo kao jedan od strateških ciljeva u Domu zdravlja prepoznali akreditaciju zdravstvene ustanove i po tom pitanju smo se obratili pokrajinskom sekretarijatu koji su nam u potpunosti izašli u susret, izdvojili sredstva za to, tako da smo otpočeli sa tim procesom koji je trajao neki godinu dana. U njemu je učestvovao veliki broj zaposlenih, tako da su oni svojim odgovornim i savestnim radom doprineli da na kraju Agencija za akreditaciju zdravstvenih ustanova dodeli sertifikat Domu zdravlja Veljko Vlahović u Vrbasu na 7 godina, što je maksimalan period. I ja se zahvaljujem ovom prilikom svima koji su učestvovali u tom projektu. Kada je u pitanju rad službi, kad smo se pripremali za ovaj razgovor, spomenuli ste da je negde dispanzer za žene, ona ustanova koja možda zahteva još nekih poboljšanja. Šta su ovde glavni problemi i da li postoji neko rešenje u nekom narednom periodu? To je zaista jedini, mogu da kažem, realan problem u funkcionisanju Doma zdravlja u Vrbasu. Nažalost, ostali smo bez ginekologa u dispanzeru za žene i u ovom trenutku u dispanzeru za žene radi specijalista ginekologije po osnovu ugovora o dopunskom radu. U ovom trenutku takođe imamo i dva lekara na specijalizaciji, tako da čekamo da se oni vrate. Istovremeno, stalno je raspisan konkurs za prijem lekara za specijalizaciju za ginekologiju, tako da čekamo, očekujemo, evo možda i ovo prilika da pozovem nekoga ko bi došao kod nas, gde su uslovi zaista fantastični, okruženje i sve je, dakle, u najboljem onako nekom redu. Kada je u pitanju vaš rad u proteklih nekoliko nedelja, obeležio ga je neki dodatni rad na edukaciji stanovništva, kako onog osnovnoškolskog uzrasta, ali tako možda neke akcije koje su bile van institucija, kako biste bili bliže građanima u tom kontekstu, šta je važno reći i možda najaviti za neki naredni period. Tako je. Trudimo se da budemo prisutni svugde. Dakle, akcije nastavljamo na preventivnu zdravstvenu zaštitu, tako da prisutni smo u preškolskim ustanovama, u školama, takođe držimo predavanja gde favorizujemo stilove zdravog života, ukazujemo na štetnosti loših navika kao što je pušenje, narkomanija i tako dalje. Osim toga, učestvujemo u brojnim aktivnostima vezani za populacijonu politiku zajedno sa lokalnom samoupravom. Takođe, permanentno sprovodimo prevenciju kolorektalnog karcinoma, što znači pozivamo ljude od kuće da dođu na preventivne preglede. U zadnje vreme smo angažovali mobilnu ekipu koja obilazi sva naseljena mesta kao i javna mesta u gradu, gde se organizuju pregledi, odnosno meri pritisak, određuje šećer u krvi. Interesantno da je ova akcija zaista naišla na jedan veliki odziv i vidim da su građani veoma zadovoljni time. Osim toga,
sve datume iz kalendara zdravlja obeležavamo prigodnim zdravstveno-promotivnim aktivnostima, tako da po tom pitanju imamo i dobru saradnju sa Savetom za zdravlje, sa odeljenjem društvenih delatnosti u lokalnoj samoupravi i nastojimo zaista da budemo svugde prisutni na svaki način. Jednostavno da se približimo svakom građaninu u opštini. Hvala vam puno i na ovom razgovoru i na vremenu koje ste izdvojili za nas. Hvala vama. Poštovani gledalci, dr. Goran Đurović, direktor Doma zdravlja u Vrbasu, bio je naš gost. Govorili smo o veoma važnom sertifikatu, akreditaciji koji je Dom zdravlja u Vrbasu dobio na maksimalan period godina, 7 godina. Više detalja o aktivnostima svakako pratit ćete narednih dana u našim posebnim izveštajima.